Dobroveče, poštovani gledalci. U 10 beogradskih domova zdravlja uvedeni su elektronski recepti. Koje su prednosti, a koje su mane, čućemo od lekara opšte prakse Doma zdravlja Čukarica, Žarka Ilića i gospodina Miodraga Milovanovića iz Srpskog apotekarskog društva. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče. Za početak, na kom principu će funkcionisati e-recepti? Princip e-recepta je, da kažem, pojednostavljen u odnosu na ranije i glavna poenta, da kažem, cele te procedure uvođenja e-recepata je da se smanji broj pregleda koji je za sada prilično veliki na već opterećeno zdravstveni sistem ceo. Mnogo pregleda otpada na pisanje hronične terapije. To smo uvideli, pa je rešeno da se, da kažem, preskoči taj jedan korak dolaženja kod lekara izabranog, time što će lekar moći da izda jedan recept koji će važiti od 2 do 6 meseci u zavisnosti od toga, u zavisnosti od patologije, od i želje pacijenta i drugih nekih eventualnih kontrola specijalista. Za sada je to, ajde kažem, tek mlad sistem kod nas, možda je preuranjen veći šta su mane, a šta su prednosti. Počeli smo mi kao Dom zdravlja sa tim pre 3-4 dana u ponedeljak. I za sada naš deo posla protiče bez nekih problema. Naši lekari su dobro obučeni, imamo dobar tim i informatičara i jako dobre, da kažem, kolege na koje sam ponosan, oni su jako dobro to lepo već prihvatili, već je to sve krenulo kako treba. E sad, veliki deo tog posla je i na apotekama, to je potpuno nova platforma, novi sistem, vidjet ćemo da li će tu biti nekih eventualnih, nekih, da kažem, dečijih bolesti koje treba se preleže. U svakom slučaju, krenuli smo, pacijenti su lepo obavešteni preko vaših raznoraznih medija, pa su se i oni raspitivali još i ranije. Pa vidjet ćemo da to je, ajde kažem, te dobro bi bilo s vaše strane da pozovete možda kroz mesec dana neke pacijente, pa da ih pitate kako je prošlo to prvo ponovno podizanje recepata bez lekara opšte prakse. Tu će se možda i videti prve prednosti i prve mane takvih. A da li postoji rok važenja recepta? Da, upravo to. Znači, rok važenja recepta je do 6 meseci u odnosu na to kako za tu hroničnu terapiju, da tako kažem. Znači, ceo sistem je izmišljen da bi se pacijenti koji godinama uzimaju iste lekove, hronične lekove, kojima ne treba svaki put na novo pregled lekara, da bi mogli samo da odu u apoteku i podignute svoje recepte, tu mesečnu svoju terapiju. Lekar određuje u dogovoru sa pacijentom i u odnosu na njegove patologije, određuje to koliko će ti recept trajati, to je za koliko podizanja na novo terapija će važiti. Može da važi od 2 do 6 meseci. Tako je za sada. Kako je vaše iskustvo kada su u pitanju elektronski recepti? Što se tiče apoteka, znači pričam pre svega iz svog iskustva, zdravstvena ustanova apoteka Lipa Lek, koja je od samog starta, bili smo čak i na prvom tom nekom sastanku na Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, bili na prvoj toj edukaciji zajedno sa apotekom Beograd, apotekom Farmanea i još nekoliko apoteka, prosto nam je bilo jasno šta treba to činiti. U ponedeljak smo startovali, znači i to mogu da kažem da to funkcioniše, ima problema, ali evo već neke informacije od danas, da to danas mnogo bolje funkcioniše nego to što funkcioniše juče. A kakve probleme konkretno ste imali? Pa, nemam pojma, da ne mogu se ulogovati korisnici sami apotekari, da ne može proći neki lek, da ima neki dilema oko tih ponovljenih recepata, više mesečne terapije, jer ovo je opet neki prelazni period. Ja pretpostavljam kad on prođe i imamo neki period uhodavanja koji je to do 2 nedelje, da će to sve biti mnogo bolje. Jer je tu, opet nije dovoljno i precizno objašnjeno, kad je u pitanju e-recept je sve jasno. Znači, meni je tu sve potpuno jasno. Kad imate obnovljive recepte, to znači da neko ko ima 6-mesečnu terapiju i dođe sa knjižicom, vi mu date mesečnu terapiju, ali ne možete mu dati 6-mesečnu terapiju. Svaka sledeća terapija dolazi na mesec dana. Znači, na mesec dana i tu terapiju može prvu podići kod nas, a svaku sledeću može podići u bilo kojoj drugoj apoteci.
Znači, bitno je da on dođe sa knjižicom i može izabrati neku drugu apoteku i podignuti bilo gde. Znači, on ne može doći... Znači, nije da sve terapije mogu se podignuti u jednoj apoteci? Apoteka samo mora biti umrežena u tom novom sistemu na toj novoj platformi. To je sve. Znači, može da bira koju god hoće od tih apoteka da podigne svaku sledeću terapiju. Znači, on može menjati od terapije do terapije apoteku, a može i podići u jednoj istoj apoteci? Da. Kažete... Onda... Ja bih sam još nešto dodao. Znači, on kad podigne tu terapiju za mjesec dana, znači, mi već imamo informaciju da taj pacijent dolazi za mjesec dana i da za mjesec dana ponovo može podići sljedeću terapiju za mjesec dana. Ono što bih još možda i dodao jeste da i kao do sada, znači, to vreme, taj rok za podizanje je isto kao i do sada 15 dana. Znači, pacijent od datuma kada mu dolazi ima rok od 15 dana za generičke lekove za uobičajenu terapiju. Jedino za antibiotike, kao i do sada, ima rok od 3 dana da podigne tu terapiju. Kažite mi, koliko ste imali zapravo problema da pacijenti, koliko su oni često, tačnije, dolazili samo zbog lekova i zbog recepata? Pa ovako, u našem domu zdravlja je to, mogu da govorim samo iz primjera domu zdravlja Čukarica, mi smo akreditovana ustanova i jedna od procedura dozvoljava izabranom lekaru da koristi, da kažem, instituciju halo recepta. Halo recepti su olakšavali hroničnim, da kažem, bolesnicima, pacijentima koji uzimaju hroničnu terapiju, da izbjegnu gužve koje su pri zakazivanju pregleda i tako dalje, nego da naruče na posebnom šalteru i na posebnom telefonu da naruče svoju hroničnu terapiju, da lekar bez kontakta sa pacijentom licem u lice ispiše tu terapiju i da taj pacijent u roku od 3 dana dođe i podigne svoje lekove bez neke komplikacije zakazivanja i tako dalje. S te strane, mi smo već imali neki sličan sistem ovom elektronskom receptu, sami tim što, ajde da kažem, malo su izbjegavali to provlačenje po gužvama i slično. Sada su samo dobili još, ajde da kažem, još jedan bolji sistem. Jedino ono na što oni nisu navikli je to što su dobijali vrlo često terapiju za 2 meseca, hroničnu svoju terapiju, dobiju za 2 meseca i kad se pojave u apoteci, apotekar ima pravo da im izda kompletnu terapiju za 2 meseca odjednom. Sada, verujem da to više nije tako, sada moraju da dobiju za mjesec dana, pa onda ponovo da dođu kroz mjesec dana i da dobiju još jednu, tu su se već malo bunili. Ima, naravno, ima još tu negde, kao što rekao, nekih dečjih bolesti, ali polako verujem da će to da se sve sredi. Ima nekih lekova koji još nisu ubačeni na tu platformu u kojoj rade apoteke. Postoje nedoumice šta će biti sa pacijentima koji treba da dobiju, na primjer, narkotik neki protiv bolova ili nešto tako, koji treba da ga dobiju na više od 2 meseca. Svaki taj recept i svaki taj lek se izdaje sa posebnim brojem zavodne knjige u kojoj se to vodi. Elektronski recept nema tu mogućnost da se to promeni unapred na nekoliko meseci. Ali to je sve nešto što verujem da će se u hodu razrešiti i završiti. Znači, neke stvari nisu ni mogle biti predviđene dok se ne dese u praksi. Kao što rekao, znači, treba malo sačekati, još je mlado, još je rano jutro, pa kada to malo zaživi, da ponovo se ili mi vidimo ili da pošaljete, da pozovete nekog pacijenta pa da pitate kako su njihovi. A šta kažu pacijenti kada dođu kod vas? Da li vi sve objašnjavate od početka, na kom principu funkcionišu recepti, da li su zbunjeni? Pa nisu zbunjeni, oni su čak bili bolje informisani vrlo često i od nas. Zaista to ih tematika i zanima i traže svaku priliku da se o tome informišu i to je okej. Pa su vrlo, da kažem, već neko vreme unazad se raspituju kad će to biti, onako i oni i mi smo to iščekivali sa nekim, ajde kažem, s nekom nadom da će to zaista biti neko olakšanje i njima i nama. I verujem da će tako i da bude. Nije problem, jedino što su mnogi onako malo rezervisani i to je možda pametno, pa traže za sada samo za 2 meseca da vide kako će to da ide, da kad se pojave tamo kako će proći, šta se tu dešava, da li ostaju recepti kod njih ili kod apotekara i slično. Još uvijek su tu malo obazrivi, ali nije to... Da im neko ne ukrade recepte, tako. Nije to mala stvar. Ali u principu lepo su obavešteni, a oni koji nisu, obavestimo ih mi. Kažete nam kako reaguju pacijenti sada kada znaju da, kada saznaju, odnosno kada dođu do saznanja da će dobiti terapiju samo za 1 mjesec, a ne za 2? Pa to što kaže kolega, malo su oni zbunjeni, ali su pre svega istrpljivi, imaju razumevanja, što ih ovim putem i molim da za malo više strpljenja i razumevanja, ali mislim da će
sve biti mnogo bolje. Znači, za sve nas koji smo tu negdje u lancu. Znači, od doma zdravlja do apoteke, do Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja, naravno, svima nam je pre svega cilj zadovoljan pacijent. Ta isti pacijent neće morati da u neko buduće vreme, to doktor bolje zna, da, ne znam, u 6 mjeseci, ako nije potrebno, da više dolazi, samo će dolaziti, da dolazi u dom zdravlja, da gubi vreme, onda će lekari imati više vremena da posvete nekim drugim pacijentima za neki kvalitet. Isto to važi i u apotekama. Znači, imaju razumevanja, strpljivi su, ima malo problema. Znači, uglavnom problema koji ima, to je iz neznanja. Znači, oni koji imaju razumevanja, koji imaju strpljenja, sve je okej. Znači, evo dnevno, već je danas to mnogo, mnogo bolje nego što je bilo juče. Čak svi problemi koji se javljaju u funkcionisanju aplikacije koja to sve podržava su tehničke prirode. I oni, znači, svakodnevno, znači, ili više puta dnevno menjaju i poboljšavaju te procese. Tako da već ja danas u toku dana dobijam od svojih kolega informaciju da je to, da danas, kaže, sve funkcioniš. Vidjet ćemo, znači, da će to biti do kraja dana. A šta kaže vaše kolege? Da li su se oni u početku bunili i rekli, jao, pa ovaj sistem neće da funkcioniše kod nas? Pošto sam ja čula da je bilo nekih problema kod drugih privatnih apoteka, da oni zapravo nisu mogli uopšte da realizuju nijedan recept. Pa to što kažem, znači, više ima tehničkih problema. Znači, ima tu malo i straha, u strahu su tu velike oči, onda se te neke stvari i ne odrade. Znači, evo, mi danas imamo neki problem, ne možemo neke stvari da uradimo, ali kad ih uradimo, ovi koji mogu, rade se kako treba. Ja se nadam, znači, da će to, postoji sad rok za uhodavanje, znači, on je 2 nedelje, od ponedjeljka, znači, ja očekujem da će već u ponedjeljak, znači, posle nedelju dana, da to skoro sve dobro funkcioniše. A onda imamo još nedelju dana sa uhodama i da će to biti sve super. Još uvek ti, ono što opet zameram ovima koji su tu u projektu, jeste što malo više nisu uključili apotekare, znači one iz prakse, znači mi kao koji smo tu u lancu, da učestvujemo u kreiranju tih procesa. Ja pretpostavljam da bi tu bilo mnogo problema. Mi sada smo tek sa njima u komunikaciji, imamo mailove na kojima, čak i telefone na koji možemo da se obratimo i, znači, dnevno mi se obraćamo ili dnevno ili trenutno rešavaju sve te neke probleme koje se dešavaju. Znači, definitivno je bila potrebna neka obuka, tako reći, za funkcionisanje samog sistema, da vi, apotekari, možete da funkcionišete zajedno sa tim sistemom i da realizujete te recepte. Tačno. Mi smo svi bili na tim nekim obukama koje su trajali kratko, to je bilo sat ili dva. Znači, a to je nedovoljno i dobili smo tehničko uputstvo za ali vi kad pogledate meni, znači, današnja aplikacija, ona nije ista kao što juče. Da, da, da. Znači, ona juče je bila drugačija, ali loše funkcionisala, da li danas su uradili neke poboljšanja, ona drugačije izgleda, ali mnogo bolje funkcioniše. Da li to znači da će ipak na neki način pacijenti više dolaziti kod vas, u smislu kada jednom ostave recept, oni ipak naviknu na jednu istu apoteku? Pa verovatno, znači verovatno, ali mislim da nije potrebno da tu malo ima nekih, opet ja mislim, iznad znanja, nekih dezinformacija, da kad prvi put pacijent dođe u jednu apoteku, da mora, znači, kompletnu neku 6-mjesečnu terapiju ili više mjesečnu podići u toj apoteci. To mislim da nije potrebno, nego može u bilo koju. Nama je cilj, znači, da imamo zadovoljne pacijente i da se oni vrate nama, i naravno uz recept da dobiju i mnoge druge farmaceutske usluge, ne znam, i drugi deo terapije, to što nije pozitivna lista, nego je to i OTC, dijetetika i sve drugo. Sada kada već pričamo o papirologiji, koliko zapravo vas zatrpava papirologija lekara opšte prakse? I koliko bi vam bilo lakše bez nje? Pa, nažalost, veći deo posla je papirologije. Mi u principu vodimo nekoliko istovetnih evidencija, s obzirom da radimo i elektronskom sistemu i na papiru, što je po zakonu i dalje obaveza. Pa dok mi, da kažem, najčešće dok stignemo da pogledamo pacijenta, čujemo samo one osnovne stvari i gledamo da što pre uhvatimo suštinu i da pomognemo. Tako da svako spašavanje od te papirologije nama, to je pacijentu na prvom mestu, vrlo značajno. Hajde da kažem da bi bilo lepo da se ta elektronska forma uopšte rada, da nekako malo više zaživi, da se papir što manje podrazumeva kao papir i traži. Mi smo očekivali i sa Izisom da, recimo, da ćemo biti spašeni od tih nekih uputa pisanih,
Međutim, i dalje to postoji, znači pišemo i uput kroz karton i ovaj taj elektronski uput i taj uput mora da postoji i u štampanoj varijanti. To bi, ja se nadam, u nekoj budućnosti bilo dobro zameniti samo elektronsku formu uputa, jer to jako, jako, da kažem, smanjuje vreme i pregleda u tom smislu, za potrošenog na papirologiju, a ovaj povećava nam neko vreme koje možemo potrošiti sa pacijentom sa njegovom patologijom. Tako da, ovo je jedan od načina da se to malo smanji, da ne mora, i to malo što, da kažem, što smo mi sebi skratili sa tim haloreceptima, sada se još više skraćuje jer se pacijent ni ne pojavljuje, niti mu treba nanovo pisati recepte, što isto iziskuje neko vreme, nego će ih dobit će svoju terapiju u apoteci. Jedino gde ja možda vidim problem u nekoj budućnosti, s obzirom da mi baratamo tim terminima mesečna terapija i dvomesečna i šestomesečna, na srpskom tržištu, nažalost, postoje lekovi koji su pakovani u kutije od 28, od 25, od 20, od 30 komada. U principu to je do sada bolje funkcionisalo u tom smislu da pacijent zna otprilike kada mu se terapija završava, pa ako ima 28 komada, neće ih uzimati mesečno, nego će ih uzeti nešto ranije. Sad ne znam da li ste vi dobili neke instrukcije u tom smislu, šta će biti ako pacijent ima 3 leka od po 30, 2 leka od po 28 i 1 od 25, kako će on sledeću terapiju podići, u koje vreme, jer verovatno mu sistem neće dozvoliti da to podigne posle 25. i 28. dana sve zajedno, nego će to morati da sačeka onih 30 dana, kako će to ići. Jer negde u svetu, gde se to tako radi na taj način, ne daju se originalno pakovane kutije, nego se, kao da kažem, u rinfozu, znači, pakuju se u kutijice koje se obeleže koji je lek, tačno toliko komada koliko treba. Ne znam da li ste vi dobili neke instrukcije šta s tim radite. Pa nema, znači nema još ti detaljnih uputstava, nema instrukcija, pa očekujemo ih. Osnovni problem opet u apotekama jeste, znači, veza te aplikacije sa poslovnim aplikacijama apoteka. I tu je najveće nezadovoljstvo. Mi smo dobili unazad dve nedelje tehničko uputstvo za povezivanje te dve aplikacije. Ali još uvek to ne štima. Ja mislim još uvek ni možda će danas da profunkcioniše. Znači da mi imamo mogućnost kad izvučemo iz aplikacije koju nama daje ministarstvo za zdravlje, znači e-recept, da ga uvučemo u svoju poslovnu aplikaciju, trebalo bi da to danas i to radi. I tu je najveće nezadovoljstvo jer ne mogu ti procesi, pa paralelno radimo po starom, znači mi paralelno, i to je jedino validno sada, jeste ukucamo sve te papirnate recepte po starom, a ovo odradimo šta je moguće. Juče je bilo malo problema da vi čak i neke lekove ne možete da ih uzmete, onaj ko nam se pojavio, sam se vrti tamo nek ručić, a neke možemo. Danas već javljaju mi da kao sve što su dobili, sve funkcioniše. Dobro, znači da je bitno samo da ih obavestite. Da. Šta je problem? Ono što još, što mislim da je kvalitet u nekom budućem vremenu, a to što je do sada, ta neka veza lekara i farmaceuta nije bila na tom nivou komunikacije, osim ako se fizički negde ne posećaju. Sad vi imate mogućnost, znači u okviru aplikacije, da na svaku terapiju lekaru pošaljete poruku. I on tačno zna, svaki lekar, u kojoj apoteci je taj pacijent podigao tu terapiju. I možete dati neku sugestiju, da mu nešto napišete to na temu i možda i doza, pošto je to opet deo farmaceutski. Fantastično, da. Eto, pa na taj način se možda možete dogovarati i oko količine leka, kao što ste rekli malo pre, 25 komada na mesečnoj terapiji, pa možete na neki način i vi funkcionisati u slučaju da Ministarstvo zdravlja to ne bude uredilo. Pa morat će oni to da urade, jer se to na kraju naplaćuje fondu. Mi tu nema dogovora, to je čist račun duga ljuba. Znate kako to izgleda? Ja baš na tim prvim edukacijama i sad je, znači, centralno sede momci iz IZIS-a, odnosno iz firme koja je radila taj projekat Nite se zove, a levo i desno su Ministarstvo zdravlja i RFZO. I vi kad postavite neka pitanja, oni sve kao klimaju glavom, može, ali, znaš, pokazuju levo, desno. Znači, treba i jedni i drugi da tako nešto odobre. Dobro, ali jako je važno zapravo da apotekari i lekari funkcionišu i da komuniciraju. Ono što je sad zanimljivo što je rekao gospodin, da vi zapravo imate jako slabu komunikaciju, mislim, da uopšte ne komunicirate. Ne znam kako je to u drugim domovima zdravlja kod nas, ja sam prezadovoljan. Znači, ovih nekoliko apoteka, svi imaju naš broj telefona koji mogu da nas dobiju, a jedna apoteka je, da kažem, u sklopu doma zdravlja i oni dolaze i lično kad nešto nije u redu, znači da se nešto ispravi ili da se napravi novi recept i tako dalje. Čak vrlo retko šalju pacijenta, nego dođe lično i uradimo šta treba. Tako da, to je verovatno individualno od doma zdravlja ili već od apoteke do apoteke.
Dobro, danas... Ja bi se tu potpuno svi složio. Znači, ta vrsta komunikacije postoji. I to je stvarno i nemamo nikakvih primjedbi. Znači, ali ona ipak je malo traje duže i traži neko fizičko angažovanje. Jasno, ovo je mnogo konfornije. U trenutku dođe pacijent, znači farmaceut može odmah da primjedbu, vi to odmah možete da vidite, naravno kad otvorite tog pacijenta, da imate neku poruku od farmaceuta. Tako. Znači i čitavog grada, a sutra i čitave Srbije. Da, to je fantastično. Da li mislite da bi ovaj sistem, bez obzira što možda sad trenutno ne funkcioniše baš savršeno, trebao, ako zaživi, da funkcioniše u celoj Srbiji do kraja 2018. kao što je rečeno? Ja navijam za to, znači iskreno se nadam i takva su obećanja, znači po informacije koje imam, znači do nove godine je Beograd, 10 ovih opština, tako ako ne grešim, a od nove godine do kraja 2018. svi domovi zdravlja, znači i sve apoteke koje su imaju potpisan ugovor sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje moraju biti u sistemu. Šta vi mislite? Složim se sa gospodinom što se nas tiče. Mislim da će biti mnogo ranije. Mi ćemo prihvatiti svaki projekat koji podrazumeva manje papirologije i rasterećenje zdravstvenog sistema. Sada evo za kraj samo da iskoristim priliku da vas pitam, s obzirom da kažete da je bolje manje papirologije, da li to znači da kada je laptop ili kompjuter u pitanju da vam je mnogo lakše elektronski da funkcionišete? I šta će biti ako jednog dana vaš kompjuter više ne bude radio? Ili nestane struje? Ovako, znači, voleo bih da smo i mi zemlja koja se može pohvaliti u svakoj, ajde kažem, u svakoj ustanovi jednim agregatom, pa da možemo da funkcionišemo, ali ako jednog dana padne sistem, internet, nestane struje, kartoni su, to jest pisani oblik i uvek tu, mi smo svi, ajde kažem, opismenjeni u tom smislu. Ali sve dok može i svaki sistem koji malo rasterećuje lekara opšte prakse, to jeste bilo kog izabranog lekara, da ne mora da vodi istu, da ne mora da, ajde kažem, duplira ili triplira svoj rad, nego taj u tom papirološkom smislu, mislim da ćemo ga pozdraviti i podržati. Hvala vam puno. Nešto ste hteli da dodate možda? Ja mislim da će ovo ubrzati sve procese. Znači, u jednom, znači, i u Domu zdravlja, i u apoteci, i dalje u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, i da će smanjiti drastično greške. Da će mnogo smanjiti greške i da će osloboditi taj negde prostor za jednu kvalitetniju uslugu. Hvala vam puno što ste bili gosti Teme dana. Hvala vam što ste. A vi, poštovani gledalci, u slučaju da vam se dopala ili možda vam se nije dopala emisija, slobodno je možete komentarisati kao i predlagati Teme dana na temadana@rastv.rs. Želimo vam prijatno večer.